U narednih nekoliko minuta trebalo bi da čujete našu priču kako se uz upornost, rad, ambicije i neverovatnu želju da se uspe i uspeva zapravo. Kako se ostvaraju snovi, kako se stiže do uspeha kada ste mladi, ali kažem imate jasno zacrtane ciljeve. Baš kao što je i naš gost Nemanja Kovačević, koji je bar prema licenci koju je dobio najmlađi novinar u Srbiji i zvanično i to zajedno sa svojom koleginicom. A ove legitimacije koje je dobio su legitimacije Udruženja novinara Srbije, znači da je to i zvanično. Dobar dan, Nemanja. Dobar dan. Nemanja je i moj gost, a nešto više ćete čuti o njemu, kažem, upravo kroz ovaj razgovor, mada su i drugi mediji štampa je pisala o vama i vaše koleginici. Nemanja, ti si brucoš na Filološkom fakultetu, je li tako? Pre dve godine si krenuo u tu svoju TV Odiseju, da tako kažemo. U potrazi za čim? Koji je tu bio prvenstveno cilj, Nemanja? Pa, mi smo se pre toga bavili i bili smo QDR 5 godina u Užicu. Posle toga smo pisali školu glume i Nađa i ja. I nekako u novinarstvu, mislim da je sudbina nas izabrala. Mi smo slučajno tu, da kažem, došli. Pošto jednog dana... Nije to samo sudbina, tu mora biti splet raznih okolnosti, uključujući i sreću, verovatno. Jeste, sreća, da. Zajedno sa koleginicom Nađom Lazarević. Sa Nađom, jeste. Mi smo se inače i upoznali u školi glume i jedan put kad smo došli na čas, profesorka je rekla da nas je prijavila za audiciju na... u jednom projektu u Srbiji o ritmu Evrope. Dobro. Ja sam sad pitao kako to, šta ste nas prijavili i za šta. Kaže ona, tu traže voditelje, pevače i igrače. Ja sam vas prijavila za voditelje. Mi smo se zato začudili otkud to. I tu smo proveli 9 meseci u tom projektu. Učili smo osnovne tehnike, kako u stvari odnose sa kamerom, učili smo... Sve o novinarstvu, eto. Sve o novinarstvu, pre toga nikakvog kontakta sa medijima niste imali, nikakvog prethodnog iskustva. Dakle, isključivo vođeni ljubavlju, negde afinitetima, ali i podrškom. Pretpostavljam, morali ste imati podršku. Imali smo podršku, da. Su ljudi koji su vas angažovali imati dovoljno poverenja u vas. Da, da, da. Imali smo podršku, pa eto, direktor prve televizije Ilija Petranijević. Mi smo se prijavili za konkurs, tražili su na radiju... Sve se dešavalo, samo da kažem, u Užicu. Da, u Užicu. Mi smo se prijavili za konkurs na radiju gde su tražili spikere i mi kada smo došli na razgovor zajedno, Nađa i ja, on je rekao, pošto on drži televiziju 5, rekao je da mi nismo za radio, nego da smo odličan par za televiziju i da trebamo napravimo jednu emisiju za mlade. I eto, vi ste krenuli da napravite prvu emisiju za mlade, tu su morali i vaši senzibiliteti da se poklope poprilično i Nađini, i to je već bilo dovoljno da vas dvoje, evo sad smo videli Nađu, da vas dvoje dobijete i prvo priznanje. O kakvoj nagradi je reč? Mi smo dobili nagradu za humanost i širenje kulture među mladima na inicijativu roditelja dece obolele od distrofije mišića i na inicijativu naših vernih gledalca. I to je najveće priznanje za nas. Jeste i najveći, s obzirom da ste tako mladi, a pritom ste postali i zvanično najmlađi novinari u Srbiji, bar su vas tako deklarisali u Udruženju novinara Srbije, UNS-u, čije ste legitimacije dobili? Da, to je taj presi, najmlađi novinari, i ovde lepo piše da Nemanja Kovačević, to je sada, ako ste krenuli pre 2,5 godine, sada je to koliko godina, Nemanja? 20. 20, jao. Dobro, Nađa je nešto mlađe, je li tako? Da, Nađa je mlađe. Dobro, kakvi su dalji planovi? Da li će prevagnuti možda filološki, srpski i književnost na tom si smeru? Ili mada se jako dobro uklapaju te dve struke? Pa da vam objasnim, ja sam upisao, svi mi pitaju zašto si upisao književnost, što nisi upisao novinarstvo. Pa ja sam ga upisao sam književnost zašto sam smatrao da ću kroz književnost naučiti mnogo više stvari nego kroz novinarstvo. Onih, u stvari, iz oblasti koje nas interesuje, to je kultura. I da ne zaboravim, pre 2 dana dobili ste i nagradu, zahvalnicu za humanost i širenje kulture među mladima sa potpisom gradonačelnika Užica. Ako meni ne verujete, tu je papir koji ne laže i tu je gradonačelnik. Mi mu se zahvaljujemo ovim putem. Dobro.
Dakle, još jedno, za humanost i širenje kulture. Da. A da vam objasnim to zbog čega smo dobili za humanost. Pa to smo dobili zato što smo imali jednu emisiju u kojoj smo dečaku Pavlu, koji boli od distrofije mišića, pomogli da prikupi ostatak novca koji je potreban za njegovo leče. Bravo, bravo. Kada to čine mladi, onda to ima i posebnu težinu i poseban pečat. Entuzijazam i upornost čine svoje, snovi se ostvaraju, ali pretpostavljam, nije lako i sve obaveze uskladiti. Pa nije. Naročito sa studijama. Nije, nije. Hvala mnogo, Nemanja. Hvala i vam. Hteli smo da čujemo jednu ovakvu pozitivnu, lepu priču od strane mladog čoveka koji ima kakvu poruku da da ostatku tog dela populacije i svojim vršnjacima. Pa poruka je da slede svoju zvezdu vodilju, da napune srce dobrotom, a lice osmehom i da se raduju životu, da ga iskoriste na najbolji mogući način. Čuli ste, to važi za sve ostale, ne samo za mlade. Hvala mnogo. Nemanja Kovačević je bio naš gost, o njemu će se tek pričati očigledno u Srbiji, ali možda i van toga kako je krenuo ambiciozno. Bili su srećni i zadovoljni vrlo i oni koji su juče posetili prvi